Nesreće na radu se dešavaju. Zvuči kao pobuna. Neptunovih mugača. Dečko iz Šamca, čoveče! Ne vidim Čamčiju! O, mislite na Lignjoslava? Radno mesto mu je baš ovde. Zemlji kasirka. Sunđer baba! Posejdonovih muhula hopki. Gde je taj bedni izgovor za kasirku? Bedni izgovor za... O, mislite na Lignjoslava? Da, mislim na Lignjoslavku. Gde je ona? U magazinu je. Kaže da radi na nečemu što zahteva totalnu tajnost. O, tebe mu tajnost, jel da? Kakva to gužva? Ona, molim te, pa užasno. Jel se u redu? Pa hvala što me pita. Ne pitam tebe. Ne brinite, tatica je tu. Ja sam kebab. Ja sam kebab. Ja sam kebab. Polica se srušila na mene i iskrenuo sam članak. Nisam čak ni znao da imaš članke. Kao da nije dovoljno loše što radim ovde. Sad sam još povređen na poslu. Povređen na poslu? Ne, pa to znači... Evo, sve piše ovde ko sam krava. Ovo je priručnik za bezbednost na radu Koralovske inspekcije. Da vidimo, kaže ovde bla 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 bla, nesreća bla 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 bla, nemar gazne, bla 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 bla, pozamašne kazne. Pozamašne kazne? Znaš li Ljuslava? Ja ipak ne bih da inspekcija sazna za ovo, znaš. Stvarno, možda da ih ja pozovem. Ne, Ljuslava, da ne prenagljujemo. Ja ću se lično pobrinuti za tvoj jadni mali zglob. Sunđer baba, treba mu prva pomoć. Prva pomoć? Ne boj se, ranjeni saradniče, jer imam diplomu. O ne gledaj me. Sunđer babe, da li bi mogao da pustiš moj nos? Oh, naravno. Jao! Pusti me na miru! Pa, to je to. Prijavit ću te inspekciji. Molim te, nemoj da me prijaviš inspekciji. Vratit ću sve, baš sve što želiš.